Samo 20 minuta po napuštanju regionalne saobraćajnice Paraćin-Zaječar, posle apsolutno relaksirajuće vožnje savršenim putem kroz živopisne Kučevske šume, izbili smo na osunčanu Veliku Brezovicu, na more trave od oko 600 hektara. Visorovan na južnim padinama Kučevskih planina, za žitelje naselja koja je okružuju oduvek je bila bela, zimi od snega, leti od ovaca. Naime, kada bi na ovom proplanku na 800 metara nadmorske visine okopneo poslednji snežni nanos iz okolnih mesta, žitelji bi se uputili na Bačije, na letnje stanište njihovih stada ovaca. Opšte poznato je da su ovde nekad meštani Podgorca, Bogovine i Zlota pravili bačije. Sada, nažalost, ostala je još samo jedna bačija, vidite za mene, ovce i ljude. Ima još jedna bačija, ona je sledeće nedelje tamo kod nas u selu sa manje ovaca. Ovde mislim da ima oko 200 ovaca. Nažalost, porodice su nekad imale od 30 do 50 ovaca po domaćinstvu. Sada su tu domaćinstva sa 2, 3, jednom ovcom. Ukupno mislim da ima 20 domaćinstva koji su sa ovcama, kažem, nažalost. Očigledno gajanje ovaca već podugo ovim ljudima nije dominantno zanimanje. Ipak, odanost tradicije bačijanja učinilo je da mnogi među njima imaju bar ovcu dve. Tek toliko da imaju razlog da s početka proleća krenu ka Brezovici. To tim pre jer je ta avantura danas neuporedivo lakša nego što je bila precima ovih ljudi. Vi ste došli asfaltom. Na svu sreću mi imamo asfaltiran put, inače ovde preko Veljske reke mi imamo tu nekih 40 km, ali su ljudi dovozili ovce u onim kolima gde su stala desetak jagnjeta, pa su se vraćali i dovozili. 2-3 dana je bila priprema za danas da bi se izmerilo to mleko. Sad ovo dođe škola, ja sam došao škola. Isterali smo juče s kamion, danas dođe škola ko gospodin završi posao. Ja recimo, mi nismo čuvali jedno 15 godina ovce, pa smo se vratili ponovo u tome. Ne iz interesa, već iz hobija. Danas smo mi stigli tu, svi za pola sata smo svi postavili šatore, automobile, roštilje i sve ostalo. Opet kažem, nažalost, moderno, polako potisnuto je tradicionalno. U svakom slučaju, dovodili stoku zaprežnim kolima, nekada ili kamionima i autoprikolicama danas. Jedna stvar je oduvek bila istinski važna. Naime, kada bačijar koji okuplja stada pozove ovčare i saopšti im datum početka nove sezone, to postaje prioritet preči od svih drugih. Neslučajno, jer to je zapravo poziv za ono što bi danas nazvali skupština akcionara. A kao svaka skupština, i ova bačijarska ima striktna pravila koja obezbeđuju pravednu raspodelu blaga koje se ovde gomila sve dok zima ne počne da ujeda. Dakle, kao u čuvenom westernu, tačno u podne, pada odluka i svi znaju koliki je njihov deo. Uostalom, naš domaćin, bačijar Vladimir Čeferanović, je taj koji brine o sprovođenju pravila, pa je red da ih on i objasni. Danas se skupljaju sve tu ovce. Jedan skup gdje dodaruju svaki ovce i onda puste se ujutru rano ovce, upodne se po muzu, izmere se mleko. Onda po koliko litara mleko to ide na vagu na kantar i puta 4, nakon meš 5 kila, to su 20 galjata, a u jednu onu vedricu galjatu ima 14 kila i 400 grama. Pa on to posle, kad dođe da uzme sira, ti si mu dužan da mu daš tih 20 vedrica. Da li će on to da siri, baci, to je njegovo mleko. Kako će ga posoli, kako sira, kako će on to, to je njihovo. Svako mora svaki da ima deo, ako ima i onaj 2, 3,
i on ima deo. Nema, ne može svaki da ima 10, 15 ovce ili ovo, nego ima i 2, i 3, i 5. Naravno, ima tu i nekih podzakonskih rešenja, poput obračuna u okama umesto u kilogramima. Ali kako to slobodno možemo da svrstamo u segment više matematike, ovoga puta ćemo vas poštedeti te računice. U svakom slučaju, rezultat ove muže određuje šta kome sleduje, odnosno koliko vedrica mleka ili kačica sira svaki ovčar može da ponese u svoje selo. A baš taj sir je ono što je glas ovim ljudima proneo najdalje. Ova vrsta proizvodnje je u stvari, zadnji trzaj očuvanja tog izvornog našeg vlaškog sira. Taj ovčji sir je nadaleko poznat. On je slan, ima karakterističniji od drugih sirova. Mi recimo u našem kraju ne odvajamo kajmak. Tako da je on punomasan sir. Slađe sira, slađe od mlečnih prerađevina nema nego ovčji sira. Svakako ko voli, ali mi koji smo odrasli na taj teren, ja ne mogu zamisliti trpezu bez ovčji sira. I kad nismo imali, mi smo kupovali. Najveći problem kupiti ga, jedan problem, drugi je cena malo, sad kvalitet je kvalitet. Mi ovaj sir trenutno, odnosno sva ova domaćinstva koje su došle, proizvode lično za sebe. Vrlo je malo ljudi koji to planiraju da prodaju. Potražnja je velika. Verovali ne, moja tetka je u stvari ovde. Ona tu i pravi taj sir. Ona ovde ima ponude 7, 8, 10 eura ovde da je... Međutim, ona nema kapacitete, nemamo dovoljno ovaca. Može da se kaže da ovaj sir možete da probate samo kad dođete kod nas u goste. Možda, ako dođete sami, možda vam i pošaljemo jednu feliju da i vaša porodica proba. Inače, da odete sa nekom količinom od 10, 20, 50, 100 kg, vrlo teško. Ima koliko ovo kupljenje bilo deo tradicije kučevskih ovčara, brzo postaje očigledno da oni koji sa ovim stadima imaju veze tek onoliko koliko merkaju jagnjad na ražnjevima, čine većinu. Ovčarima, a pogotovo bačijarima koji ovde samuju i po 5 meseci, to ponajmanje smeta. Pored ljudi koji imaju ovce, tu su došli mnogi kao na uronak, zapravo ima lepo ste rekli. Došli su sa porodicom svojom, sa decom, neki roštiljaju, neki peku jaganjce, prasiće i sve možete da vidite tamo. Tradicionalno polako se potiskuje ono što je sada moderno. Moderno je potisnulo na sve načine tradicionalno, vidite i sami. Ima 10 zvučnika, nekad su ovde u stvari bili frulaši, violinisti i to je... Sve je bilo ovako, opet isto, samo što nisu bili automobili, nego su ljudi dolazili sa volovskim ovim kolima, sa konjima, dovozili su ovce. Danima su se tu, dok su dopremili sve, tu su bile i krave, dosta je krava bilo, vidite i sami kako je prostranstvo, znači prelepo, prelepo je. Nas koji volimo prirodu, volimo druženje, uranak posle uranka. Znači, ovo se dešava polovinom maja i svake godine smo ovde. Znači, drugari, prijatelji koji imaju ovde ovce na Bači, ovo, ja sam krenuo tako, znači, zadnjih par godina, posle na nagovor drugara, mi smo krenuli sa par ovaca i ovo tu smo malo proširili stado i to. Ovde smo već četvrta godina, najlepša priroda i druženje, ovo, znači, svake godine zalogu, kad je ovde zalog. Znači, ovo je ekstra. Istina, od zaljubljenika u prirodu, kako se Branislav deklarisao, mnogo bi očekivali da ga zateknu u šetnji šumom i potrazi za gljivama za jedan dobar potaž. Uprkos tome, zatekli smo ga kraj ovog vrelog pentagrama. Pečurke ne umem da nađem. Pečurke, nisam tu stručan, ali prasiće i jagnjiće znamo da pečemo, tako da nam je to ono što najbolje radimo, to je radimo. Kod nas je bilo to neke drugačije običaje, drugačije ovde. Znači, kod nas na zalogu uvek svaki domaćin peče prase i jagnje, nebitno, znači neko i prase i jagnje, neko
I onda se skupimo to, pogotovo društvo, znači oni, i oni koji nemaju ovce, znači i koji imaju i to. Za razliku od pre par godina, sad je već ono, proširilo se dosta, dosta se proširilo ovde. Tako da ja se nadam da iz godinu u godinu bit će sve više. Jednako kao i Hajdučko, ovo manje više đurđevdansko okupljanje ovčara završava se zajedničkim ručkom. Istini za volju, nekada su to radili i za jednom trpezom. Sada svako oko svog ozvučenja. Kada se deca izigraju, žene prošetaju, a muškarci ispričaju, sunce uveliko već zaranja za okolne visove. Tada kolone vozila kreću ka okolnim selima, a na Velikoj Brezavici ostaju bačijar Vlada i njegova supruga. Manje više, oni su jedini stanovnici ove visoravni do zime. Istina, na smenu, prema utvrđenom rasporedu, svaka porodica koja je ostavila ovce na bačiji dolazi da pomogne bačijarima. Samo ja i žena muzemo to posle. Evo, večeras počinjemo ja i žena sami. Ovi koji dolaze na bačiju, koji će da uzmu sira, koji ima ono, oni poteraju, teraju ovce tam na mužu, počiste ovaj tor, da ne bude to prljavo, blatnjavo, pomažu oni da teraju ovce, spremaju ručak, doručak, mislim, večero, ono i... A onda opet nekako hajdučki s Mitrovdanom i ovi ljudi napuštaju planinu, a ovce i brda sira spuštaju se u sela. I kad se to, kad završim sa svima isporuku mleka, kad isporučim, onda svaki dođe uzeti svoje ovce. Znači, ja sam završio sa svima, koliko mu je sledalo, on dođe. Ja kažem, na tri dana, četiri otprilike, ja javim i oni dođu i pokupe, uzmu si svoje ovce. Iako na Velikoj Brezovici klasičnih turističkih kapaciteta nema, razloga da na ovo mesto dođu ljudi sa raznih strana je izobilje, a harmonija ljudi i priroda ovde još uvek živi i diše punim plućima. Za sada živopisna Brezovica je uglavnom privilegija lokalnih stanovnika, a pogotovo usamljenih bačijara. Uvereni smo da tako neće dugo biti, pogotovo kada i drugi saznaju ono u što ovdašnji živalj iskreno veruje. Šta? Pa ovo je bre milina, melem za oči, a i za dušu.